I pozdrav svima ljudi! Neću se ovdje, danas ćemo snimati detektor laži, kao što vidite. Znači, mi ovdje pritisnemo, vidite dobro da treba stavim prst, mi ovdje pritisnemo i ovdje piše laž i istina. Znači, da li mi lažemo ili ne. Da li mi, kao na primjer, da li ja volim školu, ovdje piše laž, to znači ne. Istina, volim. Evo, kao na primjer, da li ja imam devojku? Istina, znači ja imam devojku. Da li mi je Serbijan brat? Serbijan kamer prvo. Istina, otpa Đuđo, meni je Serbijan brat. Da li mi je Muđa brat? Kako istina kad ja nisam Nili brat? Ovo nije ljudi moji sigurno. Da li mi je Muđa brat? Istina. Da li mi je Muđa brat? Nije! Laž, konačno. Da li mi je Full TV brat? Jeste. Vidite. A za Muđu mi nije brat zato što neću ništa da kažem. Zato što njega pratim. Da li ja imam 9 godina? Ne. Da li ja imam 10 godina? Ne. Da li imam 11 godina? Ne. Da li ja imam 12 godina? Istina, ja imam stvarno 12 godina. Ništa vas ne lažem. Da li ja imam GTA San Andreas na kompjuteru? Istina. Da li imam GTA 5 na kompjuteru? Tačno ne. Da li imam GTA 4 na kompjuteru? Laž. Da li imam GTA 3 na kompjuteru? Ne, da li imam GTA 4 na kompjuteru? Opet ću pitao. Ne, da li imam GTA 3? Stavimo. Ne, da li imam GTA 3 na kompjuteru? Istina. Da li ću ja nekada doći do... Da li ću ja nekada biti popularniji od PewDiePie-a? Istina, opa, znači samo rastite moj YouTube kanal. Da li će biti popularniji od Muđe? Od njega neću. Da li će biti popularniji od Serbijana Gamezbova? Neću ga da. Ali od PewDiePie-a valjda hoću. Znači od PewDiePie-a hoću, bit ću. A znači spadat će, a Muđa će prestigne nekada PewDiePie ili nikad neće. Muđa, ako gledaš ovaj klip, prestignut ćeš PewDiePie, a Serbija će prestignuti nekad Muđu. Istina, prestignut će ga. Da li ću u 2020. godini postojati stavko koje možeš da igraš igrice? Istina, nisam znam. Da li će u 2020. godine postojati automobili koji će leteti? Istina, opa, jedva čekam. Da li ću ja nekada postati veliki i poznati od Adam Broja? Bre, neću. Da li ću biti poznati od Adam Broja? Ne. Da li ću biti poznati od Adam Broja? Da li ću biti poznati od Serbijana? Možda imamo malo laži, ne znam. Da li ću nekada stići do 500.000 subscribera? Istina, znači stići ću. A da li ću ja praviti specijal za 30 subscribera? Nije istina, neću da. Evo, neću da. Da li ću ja nekad u životu imati GTA 5 na kompjuteru? Hoću! Da li ću imati GTA 4 na kompjuteru? Da li ću imati Minecraft? Moju omiljenu igricu.
Istina, znači sve da vidite. A da li ću imati GTA 6 na kompjuteru? Istina, opa pa. Da li ću biti bogataš kada porastem? Ne, nažalost neću. Da li ću biti bogat kada porastem? Ja, teo sam da uzem. Da li ću biti popularan youtuber? Hoću, opa, đuđo. Da li ću imati kompjuter nekada kao muđa? Muđa. Da li ću imati jači kompjuter od muđa? Muđa, ako gledaš ovaj video, tako to leži. Daj mi je... Ajde da bude neki rod. Istina, opa, pa. Znači vidjeli ste, znači srebrni brat, a najbolje da bio rođeni brat. Lažni je. A da li mi on uopšte neki brat ili mi samo neki rod? Lažno, znači samo mi neki rod. Dobro. Da li ja kući imam 2 fidget spinnera? Alo, pokazao sam u klip, evo vrtim ga, slušajte ovo. Opet, da li ja imam kući 2 fidget spinnera? I da li ja imam fidget spinnera? O, vidimo ako mi nećemo ovo što pitamo ovo nešto nije dobro. Da li Aleksa Lalka će biti nekada popularniji od mene? Hoće. Bravo stroka. Da li će Aleksa Lalka nekada stići do 20 subscribera? Neće. Da li će on stići do 500.000 subscribera? Neće. A kako će onda biti poznatiji od mene? Da li će biti nekada poznatiji od Aleksa Lalka? Neću. Da li si me poznatio od Aleksa Lalka? Pa jesam. Jesam! Scena prost. Ama, da li sam ja poznatio od Aleksa Lalka? Jesam. Da li ja imam 10 godina? To je to. Kad imam van. Sami priznam. Ne znam što vam. I želim samo da najavim za ostali klipovi. Ljudi moji, mijenjam uvodnu priču kao na primjer umjesto da kažem i pozdrav svima ljudi Neca CBR ovdje, ja ću kazati i pozdrav svima ljudi Neca CBR ovdje. Napišite mi u komentarima da li vam se to sviđa ili da menjam ime YouTube kanala, ako hoćete. Ništa ljudi moje, to je to što se tiče ovog videa. Nas uživali koji stavite share, subscribe, like, komentar. I vidimo se u sljedećem klipu. Pozdrav!